žihom pro klasu. Dovedite tog mališa da mu dam napojnicu od $300. Šta? U redu, dosta je bilo. Završio sam pauzu. O, nazad na posao. O, stadni malo. Mnogo sam kebo. Ligno, slave glavonošcu. Žao mi je što moram da ti kažem. Mada i nije mi toliko žao. Mušterije me draži manji lignoslav. A i meni je, jer pravi mi dobru zaradu. Ti dobiješ posao po trčka. Stupa na snagu odmah. Smiri se i gledaj. Hej, ljudi, ja sam lignoslav i volim da plešem. Ja volim da gledam ples dok jedem. Ko je sa mnom? Ko želi da nam Lignoslavčić pleše? Jesi! Pa, stvarno? Tu posebno. To su sve moji pokreti. Ta-da! Kakav metalenat je! Možda mu treba hirurško smanjenje da bolji djuska. Kaj, Lignoslavčić? Zaplešite svi! To je bilo užasno! Ukrao mi je štosove, oteo mi je posao, oteo je moje ovacije! Ti, mali drveni đavole, ne kradi mi više život! Stani! Ne diraj glavu mog novog klijenta, molim te! Ne znaš šta radiš, jesi poludeo? Imaj milosti! Samo trenutak, znam te od ranije. Ti si menadžer mog omiljenog klarinetis!